Zapalim cigare. Evo, uključujemo se ponovo, tema da ne ode i u bastionu. tema. Sada su pauze. Javljamo se... Sada su pauze. Nastavite kolega, nastavite. Sada su, javljamo se iz intergalaktičkog blok 70 studio, javljamo se i ovaj, rećemo vam ovaj, stanje na putevima, na mostovima i na buljo pijaci, da li ima ljudi ili nema, javljamo se, novinar će se javiti sa bulje pijace da nam kaže da, ko je došao na bulju pijacu i šta se prodaje na bulju pijaci. Braj! Dobar dan, dragi YouTube-ovci. Dobar dan. Gospodaru vremena, drago mi je što si me pozvao u vašoj emisiji da budem lično na terenu, da ono, možemo da objasnimo neke stvari. Jel? A, jel mi ide gluma? Nije loša, braj. Pripremao sam se za ovaj dan, iskreno, mogu ti reći, ma kakav prvi glas, kakav talenat. To je, brate, školovo se da bi ono, učestvovao u dimenzijama. Znaš ti koji ispiti džedaja čekaju da može da bude i da izveštava na licu mesta. No, da se vratimo na... Temu. Stanje na buvljaku, kao i uvek. Gomila ono romske nacije, verovatno ono koji još se nisu snašli za svoje zgrade, solitere, dok je ono, kontejner, jel? Žive od sekundarnih sirovina, sve ono što čovjek moderan, bogat, odbaci od sebe, oni to skupe i prodaju. Možda se nađe interesantan upaljač, da se nađe neko, znaš ono, neko ono korisno smeće koje, znaš ono, niko neće. Ali sirotinja hoće, sirotinja žedna svega, je li tako? Jeste. Nije, i paštete i mesni narezak. Nije svako bogat, ono. I ovo stanje na putevima. Misliš da ovi Beograd put, što prave ove prilaze, što sad ovi Kinezi počeli da ulažu u našu zemlju. Vrate mi, kada oni sazidu taj most, ti kao građanin, bi trebao da imaš privilegiju da ideš besplatno preko tog mosta. A ne da ono stoji neka rampa i... Ono, kad pređeš taj most, moraš platiš neke pare da bi se most održavao. Neće taj radnik tamo na šrafovima da pusti da ovaj... A treba okrenuti ga? No, Stvar je opet preuzeo režiju. Režija, javljamo se. Režija, da li je sve u redu? E, to ti pričam. Da li je, ovaj, kako kaže, mikrofon uključen? Klapa 1-2. Akcija. Stanje na putevima. Naši se nisu dogovorili oko tog završetka, tog prilaza, zato što naši su krenuli to po nečijem naređenju pre roka da završe. A kineski ovaj... Partner. Mitsubishi. Neće da plati zato što nije valjda ušao u keš da može odmah naše da plaće svaki mesec. Jaku dnevnicu. Mitsubishi neće da plati našim izvođačima radova. E onda su naši njima uterali tako što su im poslali poreski inspektore da vide da li kako ovi trguju po kineskim centrima. Nemaju fiskalni račun, nemaju prijavljene radnike i onda eto kombinacije. Sad Kinez mora našeg građanina da zaposli i da ga prijavi i da mu da minimalnu dnevnicu Soma Dinđi. Neće naš građanin, ti ovde vrtiš pare i iskorišćavaš, u svojoj kući ti iskorišćava podstanar. E, to je zajebano, brate. To je zajebano, brate. Znaš, ono... I oni što nose one kutije, oni 700 dinara ceo dan, čoveče. Da, oni koji su služili vojsku znaju o čemu ja pričam. Znači, svako je ono išao u armiju zato što da brani dedovinu, ono, očevinu, ne znam, otačbinu, jagnetinu. Znaš, ono, cela Jugoslavija je tvoja. Petokraku! Cela Jugoslavija je tvoja, brate, koliko si car Dušan Silni osvojio silne teritorije. E, zato nas možda mrzi Evropska unija. Ujedinili se ovi svi... Što je car Dušan Silni rasparčo sa mačem i sad mi kao potomci tog srpskog naroda ispaštamo na ovakav ili onakav način. Šta nas briga što država nema pare? Smo mi trošili te pare? Smo mi trošili te pare? Nismo. Još sediš tamo, čekaš da ti daju džabe hranu. Je s onom katastrofom, 8:30, neće pre da mi daju. Da. Mislim, ono, i ono, ako si stekao neku porodičnu penziju, to ti uzmu na budalaštinu.
Treba nego da bude osvetli. Treba. Da, to treperi ovo, što uzimaj ti, uzimaj ti pare što si potrošio struju. A struju izmislio Nikola Tesla džabe. I Mihajlo Pupin je nešto učestvovao u tim naučnim otkrićima. Hoće sad da sečemo 5 i 7. Pa eto, možemo da nastavimo priču. Koliko treba? Nek ide do 10 minuta. Ajde. Sljedeću 10 minuta čekam.